misija! Ono su digo jara, mamu im jebem kinesku, izvinite švapsku, izvinite nemačku, izvinite lodersku. Strašno. Fuj, brat. Sad si zjebavaš ljudi mene. Često govore kelner. Nebo im jedan kelner ko štojaca. Nemaju kelnera, pa su zato jadni. Da ćeš pohijate jebote uste kad imaš god. Samo viču kelner, zaljubljeni su u svakoga kelnera. Samo neki Srbiju. Mi kročimo bela. Idemo gore. Višamo sve. Jedemo deo. Ja bi bio glupi i nikoma malo da učuti. Jebete usta glopa. Ne ti gledo. Ajde, to premati. Kaš taj kurac iz mi Hoće. Ujebao ti go most. Lepe mater. U pičke mane živane. Begaj! Svu sraca. Ej, sjebo. Gdje si zakliđa, iđa. Ne, ideš tu, ideš tamo. Ja. Haci igra. Šta je da ti igraš? Pa kako onda? Ko će osmi? Ti. Ovo je deo da sad uvek malo se... Ne, prošao si ga, iza. Aj tu. Roki to! Opet je žvalar, ja lodere. Aca ima dosta stavljanja na stavljanje. Malo pivca za živca. Izgleda da mora da preskače dole. I neki kineski znak. Ujko je lodana ko mrava. Oj, mrava. Shit. Uđe ono tajnu sobu. Ona prava vrata. I rokni se da ne bude isto. Secret area, provalno sam da je to direja, znači tajno za Kenju, kad imaš direju. Znači, nema acin čovjek gdje da kinje da Kenja, znači morati da Kenja u sred zamku. Da smo. Po Nemcima. Samo da mu šmrtvi četnici fali. I žive ustaš. Muslimani i balini. Pa napred! Sam će sebe da ubije, lik, jednog dana. Kad dođe na ovu krckanicu. Na krc Horaščić. Ja volden. Ja vardalen. Ja volden. Uspeo si, bravo, oco, prešao si misiju. Ujeb! Aj brzo na to, Sada šetaj ustaški balini. To su ustaški potomci.
pipene. Čuti. Ubio ga je. Bravo, Aco. Čuti malo, majmun. Vraćaš se nazad, to si zaboravio. Pazi kjelne. Opet kjelne. Treba da im damo pare za jednog kjelnera da nas nema. Ne tu, kod. Mislim da nećemo reći. Pa, propalo. Javi se nikom. A idi vidi. Stani malo to, kaže moj tata. Ne baš to moji komatori. Još malo. Ne čuo se ništa na ovo. Dobro. Slobodno pojačaš malo. Evo ovako. Sve rešim. Na desno.